Ovo je moje mišljenje zašto swingera nije okej. Ja stvarno ne znam što se toliko spominje swing ovih dana, kao da je neko pričao o tome ili nekim otvorenim odnosima. Složio bi se ovdje na Miroljubovoj sam strani. Ti da bi bio s devojkom u vezi, možeš da je varaš naravno, ali ako želiš pravu istinsku vezu koja ima punoću, ima ljubav, ima sigurnost koju ti pruža i sve to, moraš da budeš lojalan. Ti ne možeš da rokaš više riba i da se vežeš za više riba, a da budeš u fazonu da i s ovom devojkom je lepo i s ovom devojkom je lepo. Znači ne funkcioniše to tako. A ovo o čemu priča Lani Miami kao taj swingera i to, mislim da to više dolazi iz neke njegove poremećene percepcije pravog odnosa. Okej, pre svega želim da kažem da naravno svako treba da bira kako će da izgleda njihova veza i apsolutno je okej biti u monogamnoj vezi, ali ideja da je sve van toga pogrešan put ili skrenuli ste s puta, ali nemate zdravu ideju odnosa je prosto netačno. I da, apsolutno se slažem da prava veza treba da ima iskrenost, lojalnost i komunikaciju, ali to i jesu zapravo swingerski odnosi, gde ljudi iskreno odluče zajedno i dogovore se da žele da isprobavaju nešto novo, drugačije zajedno. Ovo što je rekao, ne možeš ti da voliš više osoba, možeš, ako želiš da budeš u polijamoriji, a ako želiš primno otvorenu vezu u swing, ti možeš samo da istražuješ s drugima seksualno, ali dalje emotivno da si posvećen samo jednoj osobi. I ja znam da je to možda malo teško shvatiti, zato što smo svi učeni da je monogamija jedini način, da ništa ne treba drugačije, ali zapravo to nije istina. Postoji jedan pravilan način da budete u vezi. Veza može biti otvorena, zatvorena, monogamna, nemonogamna, samo je bitno da ste vi iskreno u komunikaciji otvoreni sa partnerom, da se vi dogovarate. Znači niko drugi ne postavlja pravila osim vas.